Da li je zbog rata u Ukrajini Srbija bliža ili dalja od Evropske unije? Pa kad tako formulišete pitanje, moram da vam kažem da mi ne zvuči, niti je, čini mi se, u duhu našeg ni naroda, ni naše zemlje, da se na bilo koji način okoristimo tuđom nesrećom, pa makar kada je u pitanju i proces evropskih integracija. Ja u tom smislu ne bih to na taj način... Pitam vas to zbog toga što je dobro, razumela sam vaše pitanje. Šefica nemačke diplomatije odmah na početku rata, praktično dve nedelje potom, došla i rekla niste zaboravljeni. Dobro, razumela sam, naravno, ali ja hoću samo da kažem da naša pozicija je čvrsta i jasna u pogledu pre svega poštovanja međunarodnog prava i naše rešenosti da evropski put nastavimo na onaj način kako je on definisan, kako je zacrtan po svim pravilima koja postoje i naravno uz pojačana politička očekivanja i izoštrene kriterijume, posebno u nekim oblastima koje do sada nisu bile prioritetne, a koje se sada postavljaju kao važne. Kada govorimo o ratu u Ukrajini, dakle, jasno je da je taj rat doneo jednu novu, ja bih rekla, distorziju u međunarodnim odnosima. Upravo zato. Tako je. Upravo zato što se vraćamo, čini mi se, čak idemo još dublje u neki ne samo narativ hladnoratovske politike i hladnoratovskih podela, već čini mi se u nekim delovima čak i oštrije retorike i jedne zaista značajne promene koja se dešava na tlu pre svega evropskog kontinenta, jer ne zaboravimo, ovo je najveći političko-bezbednostni izazov, dakle, Evrope posle pada Berlinskog zida, imajući u vidu da je u pitanju, ne zaboravite, sukob u kojoj je jedna strana nuklearna sila. Dakle, to su zaista važne promene i naravno da su izoštrena i očekivanja, a sa druge strane niko ne želi iz Evropske unije da bude u nekoj bližoj ili daljoj istoriji na neki način označen kao neko koji je bio uskogrud, koji nije bio dalekovid i ko nije definisao mogućnost za Zapadni Balkan, koji se doživljava kao geopolitički, naravno, važan prostor evropskog kontinenta i potencijalna kriza koja bi mogla da se eventualno otvori i na ovom prostoru. I u tom smislu je utrkivanje sada, ja mislim, u tom zaista dokazivanju da sve ove prethodne godine nisu bile neko zatvaranje očiju, nego da evo sada radimo ubrzano svi na integraciji Zapadnog Balkana. Nisam je baš sigurna da je sve to bilo tako, ali dobro, ovo su okolnosti koje donose nove vizure, novu optiku. Naše je da zaista budemo svesni promene, da budemo, a mislim da jesmo, na pravi način da pozicioniramo Srbiju na način da zadovoljimo i ono što jeste naše poštovanje i principi, pa ako hoćete i zaista potvrda poštovanja najviših kriterijuma međunarodnog prava i međunarodnog poretka na kojem počiva savremena Evropa, iako je to bilo na našem primeru više puta, čini mi se, kršeno, ali baš zato nas obavezuje da pokažemo našu principijelnost. Evo, za pola sata poslanici u spoljnopolitičkom odboru Evropskog parlamenta glasat će o rezoluciji koja će biti pravno neobavezujuća kada se o njoj bude glasalo u plenumu u julu. Tako je, ali ona kaže, u njoj se poziva da se Srbija hitno priključi sankcijama Rusiji, poziva se da pravno obavezujući sporazum Beograda i Prištine se okonča međusobnim priznanjem. To je na tragu onoga što je kancelar Šolc ostavio u Beogradu. Da vam kažem, evo da ja pokušam... Da li su to novi uslovi ispostavljeni Srbiji? Znači, ja zaista hoću da budem vrlo otvorena i vrlo jasna i prema građanima i javnosti. Naravno da su to sve stavovi koje mi znamo odavno. Dakle, i to su stavovi pojedinih zemalja koji nisu prvi put izneti, ali se radi o konceptu Evropske unije. U Evropskoj uniji postoji statusna neutralnost zato što postoji pet država koje ne priznaju, dakle, nezavisno Kosovo, takozvano. I zbog toga dokumenti i naš pregovarački okvir jeste statusno neutralan i ne postoji zahtev za međusobnim priznanjem. To bi bilo umetanje unapred, dakle, očekivanja kako će se taj proces dijaloga okončati, a u dokumentima i pregovaračkom okviru jasno piše sveobuhvatnim sporazumom o normalizaciji odnosa, do kojeg bi trebalo da dovede čitav niz prethodno ispunjenih manjih sporazuma, o kojima je inače i kancelar Šolc ovde u Beogradu pričao. Pozicija Nemačke je jasna nama odavno. Absolutno, i kada je reč o Prištini, tu se govori korak po korak, malim koracima. Ali kojim koracima kada je reč o sankcijama? Koliki je tu...
manevarski prostor. Pa znate šta, ne radi se o manevarskom prostoru. Radi se o tome da je Srbija u startu pokazala potpunu privrženost i dakle, da delimo iste vrednosti poštovanja međunarodnog mira i poretka, dakle, i nepovredivosti teritorijalnog integriteta, onako kako je to Helsinški dekalog još, dakle, iz svojevremeno konferencije o bezbednosti i saradnje, organizacije bezbednosti i saradnje, koja je još uvek arhitektom, da kažem, bezbednostna arhitektura Evrope. Dakle, mi smo pokazali, glasajući za rezolucije u Ujedinjenim nacijama i u mnogim drugim visokim i značajnim telima, dakle, multilateralnog sveta i oko toga nema dileme. Restriktivni režim, dakle, ili autonomne mere i restriktivni režim sankcija je za nas, naravno, izazovan iz više razloga i mislim da smo o tome više puta govorili, da naši građani to potpuno razumeju. A da li sam, ja sam to rekla i pre mesec dana i pre skoro dva meseca, da li će to uticati na odnos prema nama u Evropskoj uniji i odnos prema percepciji naše posvećenosti evropskim vrednostima? Hoće. Dakle, zato što postoji sada jedno gotovo unisono razmišljanje u Evropskoj uniji koje ide na potpunu izolaciju Ruske federacije koja će dugo trajati. I to je činjenica i to je ono sa čime smo se mi u svakodnevnom i našem radu i ja u mojim razgovorima i radu, dakle, mi se susrećemo. Mi uvek imamo i našu argumentaciju, ali naravno očekivanja postoje i očekivanja su u tom smislu da, da pokažemo veću, na neki način veću privrženost i veće poštovanje odlukama koje je donela zajednički Evropska unija. A ja šta kaže da... austrijski non-paper? Šef diplomatije rekao je to nije odgovor na rat u Ukrajini. Dobro. A šta jeste i koja je težina tog dokumenta? Mnogo imamo i novih naziva, polunovih ideja i novih papira i nove... Jesu li one u skladu kada ili u neskladu? Kada dođe do proliferacije novih dokumenata sa polunovim idejama, to nije ništa loše. To govori samo u prilog tome da niko ne želi da bude isključen iz tog procesa razumevanja koliko je sada važno uključiti i ubrzati integraciju Zapadnog Balkana. I sada imamo i austrijski, i nemački, i francuski koncept. Dobro, to su različiti koncepti. Trebalo bi nam malo duže da ja to sve razjasnim i pojasnim, ali suština je u tome... Kako mogu da budu naše očekivanja u skladu sa time i kada? Suština je u tome da je nemački kancelar ovde, kad je došao, pokazao jednu važnu stvar, za mene najvažniju od svih drugih poruka, koje smo mi već znali sa kojima se ne slažemo uvek do kraja, a to je da je Nemačka prihvatila činjenicu da će Evropska unija biti veća, da će se proširenje dogoditi. Nisam sigurna da su sve zemlje, dakle, iskreno prihvatile tu činjenicu i mislim da, dakle, različiti koncepti govore u prilog tome da se kotrljaju različite ideje, ali da je suština u tom razumevanju da nešto mora da se desi ukoliko Evropa, odnosno Evropska unija, želi da vrati konkurentnost na Zapadni Balkan. Mislim da oko toga sa Srbijom nema dileme. Mi naš put imamo. Ne zaboravite, pre manje od dve godine usvojena nova metodologija pregovora. Francuski predlog, koji je Srbija jedina aktivno i angažovano prihvatila. Od toga da smo promenili strukture, do toga da smo otvorili dva klastera. Ja ne bih nikada bila ministar za evropske integracije u zemlji koja hoće drugorazredno članstvo. Znači, nikada to ne bih ni prihvatila, ni na koji način. Prema tome, mi hoćemo članstvo onakvo kako jeste. Naravno da su dobrodošle sve ideje produbljivanja saradnje i integracije i pre članstva. To nije suprotno jedno drugom. To može da pomogne, posebno kada je u pitanju Srbija. Ali moram samo da vam kažem, svi ovi predlozi, verujte, najmanje su usmereni na zemlje koje su duboko u pristupnom procesu. Traži se rešenje za davanje mogućnosti evropske perspektive i drugim zemljama. Da, i tu se spekuliše da li će mogući status kandidata dobiti Ukrajina, Gruzija, Moldavija, neka nova dinamika za Bosnu i Hercegovinu. Samo kratko, oprostite, za kraj, dakle, ta 2033. je li to optimistično ili pesimistično i čemu možemo da se nadamo tog 23. ili 24. juna u Briselu? 23. ili 24. juna u Briselu je zapravo konferencija na visokom nivou koje francusko predsedavanje faktički završava svoje predsedavanje. Ideja je bila da se vidi da li može da se napravi neki prodor prema Severnoj Makedoniji i Albaniji u smislu davanja otvaranja
pregovora. Pa, što se nas tiče, ja sam to rekla, mi smo potpuno spremni za otvaranje klastera 3, konkurentnost i inkluzivni rast. Međutim, jasno je bilo i oko toga nema dilema, ja sam to rekla još pre mesec dana, da nećemo otvoriti klaster u junu, upravo zbog neusklađivanja sa režimom restriktivnih mera. Nisam baš optimista ni što se tiče drugih, ali znate šta, situacija je tako, ima vremena i do kraja godine, čeka nas mnogo izazova, energetska, prehrambena, svaka druga kriza koju moramo zajedno da rešavamo i zato je važno da Srbija čvrsto bude na evropskom putu.